Mladi genijalci iz Srbije putuju u grad budućnosti da naprave robota koji će proizvoditi energiju bez zagađivanja okoline. To će biti njihov zadatak na Međunarodnoj olimpijadi u robotici u Singapuru. Kakve su perspektive Srbije u proizvodnji robota? Hoće li u našoj zemlji roboti uskoro da odmene hirurge u operacionim salama ili nastavnike u školama? Možda nas voditelje, ne znam. Pitaću moje drage goste. Dva člana tima koji će predstavljati Srbiju na olimpijadi u robotici, Marko Jovanović, učenik gimnazije Kreativno Pero i Dušan Mladenović, koji je đak elektrotehničke škole Nikola Tesla, a sa nama su i tehnički mentor tima Srbije na ovoj olimpijadi, docent dr. Vuk Vujović, kao i dr. Neda Pavlović iz vaspitno-obrazovnog sistema Kreativno Pero. Ja im želim dobro jutro i dobrodošlicu u jutro na prvo. I kako ste? Kako sam vas najavila, mladi genijalce, vi to zaista jeste. I evo, kažu da na ovogodišnjoj olimpijadi treba da osmislite i napravite robota koji će proizvoditi vodonik i pretvarati ga u obnovljivu energiju. Ne ljutite se što sam pročitala, to je vaša specijalnost, moja nešto drugo. Kako može to da se izvede? Pa, ceo koncept ovih igara koje već duže vreme se bavimo, jeste taj da deci se približi koncept iz stvarnosti i sveta kroz neke igre, da bi se deca zainteresovali, jer to je budućnost naša i sveta generalno. Kad si se ti zainteresovao? Pa još kad sam bio mlađi, išao sam na sajmove, onda neke vanškolske aktivnosti i školske. Divno je kad imate podršku školama, podršku nastavnika, profesora, vaših mentora koje ćemo i upoznati danas malo bliže. Imate i podršku porodice kad ta interesovanja krenu, je li tako? Tako je. Kako je to kod tebe krenulo? Pa kod mene je krenulo zapravo u školi. Imamo jako puna sekcija za robotiku, informatiku. Ti si u Kreativnom Peru. Tako, ja sam u Kreativnom Peru, tako da sam jako... Baš mi je lepo što smo imali takvu priliku. Rekla bih da je Kreativno Pero onako stožer okupljanja mladih nada, mladih genijalaca, slobodno možemo reći. I nije prvi put da mi gostuju predstavnici Kreativnog Pera. Godinama radite, ovoga puta veliki izazov, Singapur. Tako je, dobro jutro Irina vama i vašim gledalacima. Pozdravljam vas u ime vaspitnog obrazovnog sistema Kreativno Pero. Pa lepo ste rekli da stožer smo okupljanja mladih talenata za ovu prestižnu olimpijadu i naše osnivačice su zapravo pokrenule čitavu ovu priču, imale viziju i dobro je što je nisu ljubomorno sačuvale samo za sebe, nego su je podelile sa širom javnošću i mi zapravo svaki put uključimo i drugi učenike, dakle ne učenike samo naše škole, nego i učenike drugih škola. Formira se tim koji predstavlja Srbiju i ove godine, pored učenika gimnazije Kreativno Pero, imam učenike iz elektrotehničke škole Nikola Tesla, iz 12. Beogradske gimnazije, matematičke gimnazije i svi oni će braniti boje naše zemlje u Singapuru od 7. do 10. oktobra. A to je negde naša, kažem, misija i vizija da promovišemo te vrednosti, dakle STEM obrazovanje, nauku, da je popularišemo među mladima i mi to zaista činimo od najranijeg uzrasta, pošto kao vaspitno-obrazovni sistem imamo i vrtić, i osnovnu školu, i gimnaziju. Dakle, pokrivamo taj period od 3. do 18. godine. Ono što je važno, nađete pravi način da nauku približite deci i da to bude na vrlo primamljiv, zanimljiv način. Mnogo je tu inovacija i mi ćemo zaista se predstaviti u najboljem svetlu u Singapuru, na ponos svih nas. Vi odlazite. Kakav je koncept, kako izgleda to takmičenje? Ovo je 7. godina kako se održava takmičenje i kako tim Srbije učestvuje na ovoj olimpijadi. Koncept je da se govori o problemima koji postoje u svetu, uglavnom ekološki problemi i problemi održive energije. Ove godine je tema održiva energija i proizvodnja energije iz vode, odnosno razdvajanje vodonika i kiseonika. Tako da su loptice koje se skupljaju, jedne loptice su manje, jedne su veće. Jedne predstavljaju vodonik, druge predstavljaju kiseonik. I igra je tako koncipirana da postoje dve alijanse, plava i crvena, i u svakoj alijansi imamo tri tima. Dakle, prvo imamo saradnju u okviru tima, a na kraju svi oni skupljaju, znači loptice,
jure roboti, odlažu na neka mesta i tako dalje. A ceo koncept je osmišljen kako zaista ide proces odvajanja vodonika iz vode. I na kraju svi ti timovi treba zajedno da sarađuju. Na kraju se dobija jedan bonus koji se zove cooperation bonus, gde bez obzira što dve alijanse igraju jedna protiv druge, na kraju da bi dobili bonus, oni treba zajedno da sarađuju da bi nešto na kraju igre uradili. Toliko ste nam vi u stvari toga rekli ovom pričom. To je ta priča, kasnije ću i sa ministarskom prosvete pričati o toj empatiji, mogućnosti saradnje, udruživanju, razumevanju. Nekako prilikom ovog takmičenja će sve te stvari da se nađu u jednoj. Ovo je mnogo ozbiljnije nego samo što na početku smo doživeli. Je li tako, momci? Kako to izgleda u praksi? I kako se boduju ovi roboti uopšte? Ali vi znate ceo koncept takmičenja, spremni ste? Pa da, dobijemo pravilnik po kome znamo određeni broj loptica kad skupimo, to koje je poena, gde se ostave loptice, to je taj poena i komparacioni bonus, to dobijemo na kraju. Ove godine svi roboti trebaju se zakače na centralni deo terena. Osjećate neku vrstu pritiska odgovornosti ili ovo više vidite kao izazov s obzirom da to da smo u prvih 10 najboljih timova među 160 zemalja do sada bili, ove godine 180 zemalja. Jel imate tremu, jel malo tenzija ili ste sigurni potpuno u sebe? Pa ima ponekad malo pritiska, ali eto, trudimo se da nemamo puno treme jer verujemo u ono što smo napravili. Da. Hoćete nam objasniti šta mi danas imamo priliku da vidimo? Pa ovo je ovogodišnji robot. Prednji deo je skuplja loptice, on ulaze u korpu, a korpa treba da se diže na određene visine i onda se... Ja da probam, da ne pokvarim nešto. Pa, ne, kao da, ali nisi baš siguran da bi... Ok, pošto da ne pokvarim nešto pred Singapur, nemoj molim te. Pa, robot je još u test fazi, tako da možete... Da nije strašno. Nije strašno, on treba da bude finalizovan... Da, ovo je zanimljivo. Sad, čuli ste da u poslednje vreme dosta se priča o veštačkoj inteligenciji, o robotima, pa će nas sve zameniti. Evo, u najavi sam rekla, pominju se i da će zameniti i hirurge i mnoge druge, čak i voditelje. Da li je to budućnost ili je to mnogo ozbiljnija priča? Možda se ovako površno, malo laički, se igra sa nekim terminima i budućnošću? Pa, mnogo je ozbiljnija priča. U suštini, sve repetitivne radnje, znači nešto što se ponavlja i što postoji neki proces gde su definisani koraci, to možemo da automatizujemo, da ubacimo robote i da neka veštačka inteligencija to prati. Što se tiče kreativnosti od doktora, znači odnosno lekara, profesora, nastavnika, voditelja i ostalih, dakle, i još uvek veštačka inteligencija nije dosegla taj nivo da može da nas zameni, što ne znači da neće. Ovo optimistično baš zvuči, šalim se ja. Kako se deca zainteresuju za robotiku? Kako to kod vas kreće u kreativnom peru? Kako prepoznate talente interesovanja za robotiku konkretno? Pa vrlo je važno da im vi rano zapravo ponudite takav sadržaj. Dakle, mi sada imamo Cambridge Early Years program. Dakle, oni zaista veoma rano se suoče sa ne samo robotikom, nego i sličnim oblastima. I u suštini vi im samo njihovu već urođenu radoznalost produbljujete. Deca su mali istraživači. Samo to treba podstaći, motivisati. Znači, ne ubijati ih u pojam ili davati isključivo neke sadržaje gde se samo reprodukuje ono što nauči. Tako, dakle, ta prosta reprodukcija, prosto memorisanje zaista nije poenta obrazovanja u 21. veku i upravo treba da uče neke praktične veštine, dakle da se uče analitičkom razmišljanju i da im ovakve prilike budu nadohvat ruke. Ovo je za njih velika razvojna šansa. Razvojna šansa je za našu zemlju, nauka, ali i za svakog od nas lično. Eto, oni imaju priliku da otputuju, da upoznaju svoje vršnjake, da učestvuju u jednoj multikulturalnoj sredini, dakle da se suoče sa vršnjacima iz najrazličitijih krajeva, da pokažu svoje znanje i svoje veštine na nekom drugom jeziku, dakle da se oprobaju u drugačijoj sredini i da izađu iz svoje zone komfora, a to vam je preduslov za uspeh ne samo u nauci, nego i u životu. Ja se posebno obradujem kad upoznam mlade ljude
koji su napravili veliki uspeh u svetu i trudim se uvek da ih ugostim. I pre jedno 5-6 meseci sam ugostila mladog momka iz Niša, koji je treća godina gimnazije, koji je najbolji filozof naš, koji je osvojio zlatnu medalju u Americi, jer je pisao rad iz filozofije o moralu na engleskom jeziku, o temu je dobio na licu mesta. I onda Dušan i Marko su u nekoj drugoj oblasti, ali baš takvi momci. I kad pričamo o tim izazovima, kakve vi izazove stavljate pred sebe, s obzirom na to da i ti u Tesli i ti u Kreativnom Peru imate mogućnost da se bavite istraživanjem. Na koji način istražujete? Pa ima dosta toga da nam profesori, neću kažem nadmetno, ali pokaže nam put gde možemo da idemo, nečem da istražujemo. Onda zanimanje, šta nas zanima, pa možemo preko interneta, imamo informacije koliko hoćemo danas, istražujemo šta nas zanima. Šta te sve zanima? Pa lično robotika generalno. Mm. Onda bavim se i fotografijom sa strane, a i programiranjem uz to. Tesla je prestižna škola, izuzetno ozbiljna, sa sjajnim učenicima, jer pretpostavljam da je u osnovnoj školi bila jedna priča, a sada u srednjoj, kad imaš decu istog interesovanja, da je to tek ono zdrava konkurencija. Pa jeste. I sad imam i pomoć profesora koji su u tom svetu, koji mogu da mi pomogu ako nešto ne znam ili mi zanima nešto više. Lepo. Gospodine Vujoviću, sigurno sam da ćete napraviti i dobre kontakte u Singapuru i sa drugim profesorima, mentorima, sa decom, a i posle tog takmičenja da ćete nastaviti neku saradnju i odlazak na nova takmičenja. Decu imamo sjajnu, genijalce, to stoji. Treba napraviti dobre kontakte za budućnost. Pa, za svake godine tamo pored takmičenja imamo i razne, odnosno prestižne strane univerzitete koji tamo da rade scouting, ajde tako da kažem, i ta deca imaju prilike da dobiju informacije kako da se upišu na određeni univerzitet i na taj način možda neke svoje planove koje imaju mogu na licu mesta da se raspitaju i možda da ostvare. Prošle godine je bio čuveni američki univerzitet MIT i imali su predavanje gde je praktično ispraznila se sala gde su bili smešteni učenici. Svi su hteli da odu da vide to predavanje i na koji način da se upišu, a sa druge strane ja kao mentor razgovaram sa ostalim mentorima ostalih timova i razgovaram o načinu obrazovanja, na koji način oni to rade, ne kako prave robota, nego kakav je sistem u školi. I usvajate ono što je dobro, ali mi imamo šta da ponudimo i savjet nekim da im damo drugima. Pa sve počinje od robota. Koliko je interesantan robot, tako će... Meni je interesantan, jel dozvoljavate, mogu da bi rekao profesor, smem. Kaži mi šta da uradim. Ovo je za gore. Ovo je za prednji deo izvlačenja i vlačenja. Dobro. Ovo je gore. Dobro. I kako sad lopticu? Samo na ovo. Aha, i tako ona može da izađe? Da, tako se ona izbacuje. Da smijem to? Može. Tako je, dobro jutro, dragi gledalci. E pa, hvala, uživala sam u razgovoru sa vama, zaista, i nisam mogla da ovo ne probam. To je da sada imamo dečake u timu, a ranijih godina nije bio taj slučaj. 2018. i 2019. je to bio pravi ženski tim i po tome smo bili... I jeste, sad sam ih ugostila, sećam se, da. Po tome smo bili prepoznatljivi, ali evo sada dominiraju dečaci, kako god i dalje promovišemo. Kog datuma ste u Singapuru? Kada vam držimo palčeve, navijemo? Petog, tamo treba da stignemo. Petog. Jedva čekam da se vratite sa sjajnim utiscima i da podelimo to ovde u jutarnjem programu na prvi. Može? Može. Hvala i mnogo sreće želimo.